plaćanje kvalitizacije za današnje druženje. Ne znam šta ću od tata. Ajde, reci. Džaba je. Neće da rade na javu. Nalazimo se na novoj zaobilaznici u Kiseljaku, na Pecnom jezeru, gdje se održava takmičenje u hvatanju babuške, babuške jada Kiseljaka. Paljka, jeleća, jel ide izvlače? Željo, gdje je Željo? Paljka. Ajde. Kac, Mišo, a šta je ovo? Č? Štuka. Četi. Ajde, Mišo. Ovo je dva. Čupo. Droga. Jo, misli, na to. Kadrona mi govori, hvala, lepo. Dva, ja, da, nema ništa na ovo. Dva. Želju, znaš, jesu. Tamo su. Sonica. Čekaj. Ladovna, jel? Imamo ga. Ladovna. Ima peca, ladovna. Ladovna. Ostalini, nema. Aj, gađi. Sada, tamo su svoji šrastanje. Ja. Pravko, trojkas. Najbolji za poziciju. Ništa. I nema veze, bitno je druženje, ej. Ja, ja, ja. Ajmo mi zapjevat, volan, pusti to. Neki da nukate 12 kila. Važno je da se družimo. A ribe više, manji. Yes. Yes, Luka. Pozdrav Jaranaba. Jesima, šta ima? Sa velikim štovanjem. Tu je jebi ga, cirkulše. Ne znam jel tamo među rajom. Evo sad ide. Sad puta. To se čita čao. Odovi, a bolja ode. Nisam se uzeti pravi. Čao mi. Xiaomi. Šta? Xiaomi, znaš mi. Bila, mi. Ne, plota, kamera. A kamera. Kamera. Xiaomi imaš ovu istu ko ovu kameru, ja. Ja. E, mešćini 79 dolara. S ovom fricom se
Dobra. Hello. Ne radi, baba, ne radi. Ide. Ma Z3 ima servisnu grešku ovdje, kod kamere odvoji. Česte, česte, ima. Odvoji. Česte. Odvoji. Evo, Pavo sad ode. Hoće li niš? Ja to dobro. Šta je to? Koliki su? Ja snimam. Ko je to upatio? Ivan Agatić i Zdravko Agatić. To ovaj izbusao? Osiljacija. Vidio li? Thank you.